Ой, руку пишу. Kvariš mi video snimak. Izvini, jel hoćeš ovo ili idemo da spavamo? Beži tamo da joj slušam. E, slušaj kako lepo resi. Kad bi slušao za pamće, bi joj slušaj, majko. Spavati. Sad ću ti kažem kad je tvoj deo. Evo, sad će tvoj deo. E, slušaj. Ne mogam da gledam ba. Slušaj. Dok slušaj. Znaš kako ono lepo reciti, tako treba polako. I ja imam jednu tajnu, vrlo važnu, vrlo vrednu. Nikom drugom, samo tebi, prišapnuću jutro s njom. Hodi